Emociju prema njoj. Ako ja posle ovog što mi on kaže, ne prekinem. Imaš li uspješ svoju ženu? Ne znam. Pa ja pitan, pitan, ti si malo. Stani vam, mislimo, stanite malo. Pitan, stano, Đedoviću. Da li imaš emociju? Ja ti kažem, ne znam, nisam vidio četiri mjeseca, ne znam. Ja imam emociju prema njoj. Da li voli svoju ženu? Ja sam ti rekao. Ja imam emociju prema njoj. Ne to kaže, stanite malo. Pitan te, Mićo, da nemam emocije prema njoj, ja bi na ovoj, na ovo što mi je otac rekao, da ako prekinem sve istog trenutka da mogu sve da ispravim, ja posle toga nastavljam odnos sa njom. I onda meni ovdje ustaju i pričaju da ja nisam ispravio prema njoj. I šta sam uradio? Nastavio odnos sa njom, kraj priče. Kraj. Ti imaš pravo, ali sam moment, tebe ne mene tjerat ni otac ako nećeš u brak se vratiti, ništa nije sporno. Ja te pitam, da li imaš emociju prema svojoj ženi? Ja sam tjerao, ja ne mogu ti odgovoriti, ja nju četiri mjeseca nisam video, ne znam. Stani malo. Ja imam emocije prema njoj, da nemam, ja bi istog trenutka prekinuo to kad mi otac ovo izgovorio. Ako meni otac kaže, stani, ja sam ti odgovorio šest puta na pitanje. Ako meni otac kaže... Otac priča o tvojoj porodici, žene o njoj. Znači priča, tvoja njena baba i tvoja žena pričaju o tebi, ne o njoj. Znači, njoj je rekla njena baba da se ne vraća kući. Često ko dan. Ali opet, nemoj od pravo ne odmah kada prije što je. Stani malo, brate, stoga. A nisi dikan u ovoj priči, stani malo, brate, dragi. Dajte malo, stani malo. Ovdje je sljedeća stvar. Otac tvoj, kao tvoj otac, da možda povratiš sve, ako istog trenutka prekinem. Da. Ja nisam prekinuo. Što znači da svoju ženu ne. Što znači da osjećam emocije prema njoj. Ne voliš i boriš je kurac. To je suština. Ona nije sporna. Ona je upita. Problem što ti svoju ženu ne poštuješ, ne voliš i ne premaš. Samo jednu stvar da ti kažem. Ja da sam... Stani malo, stani pre sprnila. Ne pre to je sprnila tamo što je. Alo, alo. Ne pre to je sprnila. Skrećiš je kurac. Ovdje stavljaj. Stanite malo, stanite malo ljudima. Skakav će mi. Ovdje stavljaj sljedeća. Ti si pokazao, ne da voliš nju, nego da ne pušte svoju ženu. To je suština tog problema. Ona je neupitna, voliš nju, ok, ništa ne sporno. Ali, poštovanje prema... Molim? To je znači neupitno, a polemiš se o tome. Njoj svi kao, mima ovo, je rekao ovo. Ona je mima krivača. Mima je tu... Ona je majka, tvoje djece i tvoja životna sabrst koja ima sa tobom djecu. To je ogromno odgovornost i težišta, to je ogromno hipoteka kao čovjeka moramo. Tebe zato boli kurac. Ti što sve baci u vodu i boli te kurac i pravda je da je boliš ništa sporno, ali odgovornost. Džedas kaže ženi bilo šta, ti nisi spomenuo, kralik, boli te kurac. Prvo pitanje je bilo za nju. Ma ja je obratio se javno čovječama. Danas je Božić, javno je kaže neke stvari. Šta je javno da je kaže? Kaže bilo šta joj kaže kralj. Kaže bilo šta. Pogrešio sam. Ja sam rekao to još pre mjesec dana. Izvini, bilo šta kaže kralj. Ja sam rekao još pre mjesec dana. Ja sam izvinio za svaki postupak. Koji za šta? I rekao ovako, evo ponovit ću, pošto ljudi ne čuju. Ja da sam nešto tebe. Šest puta sam već pričao. Ne, ti si me pitao, ja ću kaži sam. Da sam nešto tebe. Okej, evako radio. Nju za ruku. Napolje odavde došlo kuće kao ženi. Slušaj, ženo. Ovo je buduća moja saputnica. Nažalost, tako je. A ne bi ko pička se krio ovdje i čega je da žena ode. Ti si ko mala pica, ovdje si se začaurio sa njom i čega je da ti žena umre od tuge, bole, muke, da ne znači, da ja treba da izađem iz ove kuće sa svojom. Treba da odeš da spasavaš svoj brak i ženu i djecu kod njega. Jao, Mićo, molim te. Baš će ga spasiti sa 50.000 evra duga. Da. Mićo, šta pričaš, Mićo, gluposti? Sad rada, dvoje djece, ženke obrat sunce te jebemo. Da eura duga da spasi pojeg. Ne pričaj te gluposti. Uvalio bih još u veću dubiozu, druži. Milane, ja sam... Ne slažem se to, Grujo, ništa što ti Miša rekao. Pusti budalaštine. Neću. Kad je dužan 20, neka bude dužan i 70. Jeste. To je budalaština, bre. On je njega već izgubio. Čekaj, samo malo. Ja da sam bio lažan prema ovoj devojci, ja bi istog trenutka po svojih reči mog oca prekinuo svaku priču. Čekajte ljudi da pitamo Mimu nešto večeras. Šta je pitanje? Ja
Mi ne sumnjamo da se ti zaljubi, da se vi volite, da ima emocije, nego je problem zato što ti ženu napolje se ostavio tek tako, ništa nisi ni rekao, konkretno ništa. Ja sam, Milane, evo, sad ću na kontu. E, Miki, Milane, Miki, Miki! Ajde sekund! Miki, skori se samo Milane, za namere, čovek! Pre mjesec i po dana sam ja još izjavio, možda i jače ima. Ovde i ovde na pitanjima novinara u dva ili tri navrata, sećam se. Gde sam rekao, ja se izvinjam za sve što sam priredio, Ljilji. Ja jednostavno... Ja tebe ne zaslužujem. Ja sam rekao, ja nju ne zaslužujem. Ja zaslužujem ili da ostanem sam, ili eventualno, ako mi ona dokaže da ona mene zaslužuje da budem s njom. Ja sam to rekao još pre mjeseci i po ili dva. I šta je zaključak? Šta je zaključak? Ako ja kažem da postoje dve opcije, da ostanem sam ili budem s njom, šta je zaključak? Što zaključak je sljedeći, oni su zajedno, Ljiljo, ostala si sama i to je to. Okej, ajde čujemo Mimu, ljudi. Mima. Sačekaj, Jansu. Da bi se ti ljutila kad bi ti on rekao, ja više neću s tobom, izvini, ne mogu više ovo da podnesem, hoću da ispravim neke greške. Jel bi se ti naljutila? Milane, samo da se obratim, da kažem da, da mi cijel dan nije dobro, da sam prespala, imam se... Ali to se ne radi tako da se tuširaš u pola emisije. Milane, ja sam morala da skinem temperaturu, ja ne mogu, onesvjestiću se. Ne mogu da izdržim, više sve me boli. Temperature, pa nećeš i ti. Ajde, molim te, nisam da se šivala zbog gorih stvari u životu. Samo malo, Mima, ja da ti pitam samo, da li je moguće da ti nemaš ni malo griže savesti? Pa ima, Milane, kako nema. Kako? Gde imaš? U kojim trenucima? Pa imam, Milane, ali jednostavno... Šta da... Reci šta osjećaš, bre čovječe, šta? Šta da radim, Milane? Pa ne mogu, rekla sam 100 puta, ne mogu protiv sebe. Ja ovog čovjeka volim, ja sam spremna da uradim sve za njega. Ja sam to već rekla. Da li ti je teško kada priča... Ti samo ćutiš na tu temu. Evo, čula si sada, prenela ti, ja mislim, Viktorija ili Sandra, ko? Vidio sam tu ćošku. Šta je njegov otac pričao? I rekao je da se čuo sa tvojom maćehom, da je baba nešto poručila, bla, bla, bla. Jel ti to preneo sve, ovaj, Gruja? Pa, jeste. Šta ti preneo? Da će ostati bez stana, da neće imati gde da se vrati, Milane. Da dogovor ne važi. To ti je rekla baba i maćeha. Da je nemaš više ako nastaviš sa nikom. Maćeha je rekla da ti prenesu, da te baba ne podržava i da ako nastaviš sa Grujom, da nema želi da se vratiš, da zaboraviš na nju i da bira, uslov ti je dala da biraš između Gruje i baba. To ti je rekla. O, dobro, boli me kura, ti ne rekla to. Mima! Kunem ti se tako, žena. Jel sam upravo, Milane? Nekim rečima rekao, ja to nisam razumio. Jesi, Stepane. E to, da, neki dogovor, da. Ali to je njoj pisalo u čestici za rođendan još pre 2,5 meseca. Isto to. Drži se dogovor, nisu se tako dogovorili. Slušaj, ovo slušaj, ono, nemoj da radiš ono što nisu... Znači, to je to. Da, rekao mi je da se... Rekao mi je da se moja maćeha čula sa njegovim ocem i da... Rečeno je sve. I da, šta? I da odmah, da je baba prenala, pošto oni znaju da su rekli da mi je mama i tata, naravno ja ne bi poslušala, nego isključivo pošto znaju da volim babu najviše na svijetu i da šta god da baba kaže da ću ja to da poslušam. Zato su oni isključivo rekli da je to baba rekla, da su rekli da je mama i tata, ja ne bi poslušali i onda su... Tvoja baba se čula sa njegovom ženom. Ne, moja maćeha se čula, da, u ime moje babe rekla da je prenela, okej, razumem. A ti to ne veruješ, ali tako? Da treba. Ne, što nima da... Što da ne veruje? Ona veruje u to. I ja sam i to prenao. Ali isto tako i meni otac šta je rekao, pa? Ne razumem šta pokušavate da postignete. Nije tebi otac ništa rekao, nego si ti otac pitao, ali možda se vratiš i ako prekineš da to ne bude posle napolju tako. On je meni rekao... Ne, nisi rekao to. On je rekao, možeš sve da ispraviš ako sada prekineš ovo. Ja sam rekao, siguran da mogu sve da ispravim ako sada prekinem. On je rekao, da, apsolutno. A što si ti pitao, jel si siguran? Ja nisam rekao. I onda si na to rekao, nemoj da ja prekinem, da ne bude tako. Što je tebe zanimalo, da li ti možeš da ispraviš nešto ako nešto uradiš? Kako mi je zašto? Ajde, čujemo i Čolaka! Što si postavio tako pitanje?
Dobro. Znači da možeš da pomisliš da nju ostaviš. Da. Ja sam ti i rekao. Ti nisi bio 100% siguran da neće da ostavi tako Milane. Tako je, da. Stefane, jeste tako. Ja sam njoj to rekao, šta ćemo da radimo? I ona se razmišljala i ja. Mi smo to u petak ili četvrtak kad je bilo, rekli da ćemo u ponedjeljak da razgovaramo o tome i da stavimo sve na papir. I u ponedjeljak razgovarali tako bilo. Znači dvoumili smo se i ona i ja šta ćemo dalje. To nije sporno ništa, šta je problem? Ma nije problem, nego ti kažem da... Ništa nije sporno, ja se dvoumio, naravno i ona isto. Tako onda treba da kažeš. Rekli smo, mora da stavimo u ponedjeljak sve na papir. Evo, na primjer, da smo stjeli, da smo se dogovorili, ok, nećemo više biti zajedno. I eto, prođi jedan vikend, drugi vikend, eto, na primjer, utorak, žurka, mi malo popijemo i šta, opet se približimo, šta smo onda uradili. Pa onda mi ne treba, i ti gubiš i mamu, i tatu, i babu, pa onda vam je karakter nula. Ne znam da ti žena vrta, ili ja, ili ja, ili tvoju decu gubaču, jedna ti... Evo, Sanja, i ja isto gubim sve. Kaži joj, ustani, kaži. Ne, ovde uđe, ovde izađe. Ti se brineš oko njega, pa i ti imaš neku kuću. Zato što je gdje... Pa ja gubim, i ja gubim sve zbog nje. Ti još nisi imala ni muža, nećeš imati ni decu. Ako tako nastaviš, on se ostvario kao roditelj. A ti samo idi tako i zna u to. Kako se to bori, volim? Pa ne bori se, kažem, nek se on bori za svoje, ona nek se izbori za sebe i nek se ona kloni od njega. A on nek trči za njom, onako stavi zidžabe, on trči, udarit će glavom u njega. A ti bi se Sanja sklonila da ti je majka reka. Isto, evo, to što je Sanja rekla, isto tako mogu ja da stavim zid i da sam posto ovo što mi otac rekao završio sve i da je udarala ona glavom u zid. Ja ne verujem Sanji kada kaže da bi se sklonila. Budaletina teška. Mogla bih u nekom... Mogla bih u nekom ko će da me obezbe, ne u nekom ko me žene, ti kući otplaćuje kredite, a on kumi nekog Sulejmana da jedno ima kući jednu ovde. Mogla bih u nekog Maljičenka, pa ja da budem u Srbiji, a nek bude negde s nekom, a ja obezbeđena. Ne ovo gde će paćenici. Ovoj baba kaže nemaš više kuću, a koliko su vredni i sposobni, znači od avgusta po kontejnerima. Ajde, molim te. Milene, a njemu ja, da, ja da hoću da imam jednu kod kuće, jednu ovde, ja bih onda poslušao svog oca, znaš. Poslušao bih svog oca, pustio nju da trči, a sačuvao ono tamo. Je li tako? Tako, ja te razumem. Mislim, ne razumete. Pa ona ništa ne gubi, ali Sanja kaže da ona gubi sve, znaš. Ja sam taj koji gubi. Gubi ugled, gubi ugled. Njoj nisu pregledi, ne vidi ova ugledu. Ona priča o ugledu, ej. Ona priča o ugledu, ne priča o ženi i dvoje dece. Ne, njega gubi za njega. Tvoja žena i dvoje dece, nema sigurno. Žarica, ti si njih ništa. I za nju bi bio ništa da me slušala pre 2-3 meseca. Jer ona tebi nije prva. Prva je bila Bakša. Ja da pa je bila slušao. Banja, pa je bila ova, pa da. Na kraju Mima. Ja da sam slušao sve ovde savete, isto ona meni ne bi bila ništa danas. Ti si se zezno i zaljubio. Ali zašto ti razmišljaš o njenom ugledu? Kakav je to ugled ona imala napolju? Ovo je smijuna. Kakav god, izgubit će odnos sa porodicom, s mamom, aha, na to misli, dobro, dobro. Sa drugaricama. Inače su joj odlični su odnosi s porodicom, toliko da mi mama nije poslala čestitku ni jednu. Ni za rođendan, ni za novu godinu. Ona treba da razmišlja o sebi, on me ne zanima. Ona da je rekla, ne, on bi mogao da bude zaljubljen, to je već njegov problem. Ako napolje bude saznao nešto za Mimo što se njemu ne sviđa, a pritom zbog nje izgubio se. Ja govorim o tome da ona sebi nije trebala da dozvoli da uđe u vezu. Ona da se sklonila od njega, džabe što on zaljubljen, ne bi mogao biti s njom. A već je ti savjetovala tad kad su se oni uvali? Da, pita, još za njen rođendan su je poslali da me sluša. Stefane, i vi svi ste mene savjetovali. Rođendan je bio početak. Ja sam ti rekao. Ne znam o čemu priča ova devojka. Pa ja sam ti rekao, nemoj da... Ti priča o nekim odnosima, nekom ugledu, njoj majka nije postala čestitku za rođendan i za Novu godinu. Pa nije zbog toga. Zbog takve kao što si ti. Ja bi mokao boli kurac da se sam zanijem. Šta bi obilane? Šta bi obilane? Njenja boli kurac da se nije samo ona. Neka mi se sreće, evo, ima to me. Blagoslov stupiti u našu zajednicu. Šta da boli kurac? Ja sam dokazao, posle ovih reči mog oca, ja sam dokazao da je meni do nje stalo. A ja... I još jedna stvar. Još jedna stvar. Ajde, čujemo Groju tu još jednu stvar. Reci, Grujo. Ja svoju decu niti sam izgubio, niti ću ikad izgubiti. Naravno, u to kad čujem, to je još od doba Janjuša. U svakom kontekstu moje djecu, pa čisto da... Kad čujem, izgubio si dete, pa ko je još izgubio dete? Dete je dete, žena je sad promenljiva. Pa ne, čisto da ukapiraju neke stvari. Ukapiraju neke stvari.
A da Ljiljani dugujem ovaj najveće izvinjenje i to je suludo pričati o tome. Jer misliš da će ti ga prihvatiti? Pa jer je digla kredit da otplati njegove kockarske dugove. To je budalaština, sređivali smo sprat, nemoj mi ti da mi pričaš budalo, glupa bre. Ti si rekla. To što ste čuli, to zajebi me toga. Ušao si ovdje da zaradiš, a nećeš ništa izdjeti, nulo ćeš. Pa što tebe voli kurac za već, što tebe voli kurac? Ali ćeš dobit mimu ćeš dobit. Evo ko se najviše potresu zbog mene. Skakavac. Bilo bi pošteno da Gruja zaista kaže istinu. Zašto si to prijedio svojoj ženi i šta to ko te biškintu u braku da ola to uložiš u vezi? Šta je to bilo? Ti si vidio. Evo ovako, ja sam... Kako da se ne budiš? Alo, malo samo, Fran, molim te. Prvo, ja sam se zaljubio ovu devojku. Ja osjećam nešto prema njoj. To je pod broj 1. Pod broj 2, ako me već pitaš za odnos, ja... Mogu samo reći hvale da kažem za Ljiljanu. Znači, ni jednu ružnu reč ja za nju ne mogu da kažem, niti ću ikad reći. To što smo... To je Hanna da priča, svi govora, sve žena najbolji pekura za muku. To sam ovdje čuo od Ene, od žena na sebe za muku. Znači, da se pita, koji ti imaš problem da se zaljubiš u svaku drugu djelu, šta je kukaj ne problem? Ja sam se zaljubio u svakog ljudi. Baša, Vanja, ona, šta je problem? Ja se nisam zaljubio ni jedno, 8,5 godina. Ja se ni u jedno nisam zaljubio. Evo da ti gledam s Maćevom, znači... Da su mi drage, da, sve su mi drage. Pa zbog čega? Što je problem? Janjuš, mi neće dati. Nina, pitajte zbog čega? Kako miš zbog čega? E, samo moment. Hoće biti sve, sad je samo moment. Da će biti sve jedno tebi za pola godine kad ti kaže, tem se obraćam tebe, zna. Da će biti tebi sve kad ti kaže da smo sve djevojke dragi. Neće, aha. Pa to sam ti odgovorio tako, zašto se pitaš što ste sve dragi. Ne, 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 e tako, šta to čekuje? Ovo to čekuje, sve su mu drage. Pa to da znaš. Zapamtite, šta god uradi jednoj ženi, uraće svakoj ženi. To zapamti. Jedno radi svakoj ženi, kad može, to zapamti. Ok, Mićo, hvala ti. Uraće tebi sto nekad sljedeća, to zapamti. Hvala, Mićo. Zapamti moje reči, to tebe sledi. Idemo dalje, gledamo sljedeći videoklip. Zahvaljujem ti, Mićo.